što je neophodna na terenu. Tako da evo, mislim da bi najbolje bilo da se napravi jedna koordinacija kojom će nam stvari, da, gdje ćemo dobiti zvančne informacije šta je to što je trenutno neophodno dole na terenu. Jer jako puno zemalja, između ostalog i Bosna i Hercegovina je poslala pomoći, tako da mislim da ta koordinacija treba u stvari biti napravljena. Znam da su potrebni šatori, znam da su potrebne grijalice, znam da su potrebni određene materijalno-tehničke stvari, ali mislim da koordinacija sa AFAD-om i sa Turskom ambasadom bi trebala biti ona najbolja koordinacija kojom bi se u stvari prikupljala sva ta neophodna pomoć, jer oni trenutno sada znaju šta je što je stiglo i šta im je još neophodno. U trenutku kada smo mi izlazili iz Turske, moram biti emotivna, ja se izvinjavam, ali ostali smo iza sebe jedan, rekao bi jedan pakao. Znači, ostali smo iza sebe djecu koja se tu, da kažem, igraju na tom jednom dijelu gdje smo mi prolazili i mogu reći da ni jedan pripadnik civilne zaštite i ni jedan spasovac, bez obzira kojoj zemlji pripada, on nije mogao ostati imun na jedne takve scene. Ono što znam iz iskustva, ali znam i iz priča mojih kolega, je da Bosna i Hercegovina, spasioci Bosne i Hercegovine, pripadnici Federalne uprave civilne zaštite u očima turskog naroda su postali mnogo veći nego što smo bili. Stekli smo prijatelje, ne samo u Turskoj, stekli smo prijatelje širom svijeta jer smo u stvari pokazali šta mi možemo, koliko možemo. I u stvari pokazali smo koliko je to bosansko srce, taj bosanski inat i rekao bosanska hrabrost.